juče smo vam najavili intervju sa Slađanom Milošević. Veoma otvoreno nam je ispričala sve o svojoj borbi za život tokom boravka u bolnici i zašto je direktno iz bolničkog kreveta morala da ode na sud. Zakačit ću ovde, imate kajš. Ok, nemam pojma. Morgan, come to mommy, Morgan. Morgan je odobrila. Možemo početi. Se čuje, ok. Kad vičem se čuje, probila sam na muš. Jedva smo čekali da je vidimo, a boga mi i čujemo. Zdravstveno stanje prve dame rock'n'rolla Aleksandre Slađane Milošević je mesecima bilo zabrinjavajuće. Zato je prvo pitamo, kako ste Slađana? Hvala lepo od vas što ste to pitali. Osjeća se sada bolje nego što se osjeća u bolnici, u bolnici se niko ne osjeća lepo. Ali treba još dosta vremena za oporavak. Bar još 4 meseca. Ali mislim da niko od nas ne sme da posustane. Borba ide do kraja. Svačiji život ima smisla, svaki ima svrhu. Nikada ne treba odustajati od sebe ili od bilo čega što ste zamislili u životu do poslednjeg trenutka. Bliži joj se rođendan, 3. oktobra, a mi joj pre svega želimo dobro zdravlje, jer će sve ostalo doći. Jasno je da se nešto dogodilo sa organizmom gde je on popustio i odreagovao na taj način. Sada, ja u tome ne vidim ništa strašno. To lekari su bili začuđeni što ja imam toliko entuzijazma i što mi apsolutno ništa to ne znači. A za mene je to samo jedan događaj. Najvažnije je sam sebe navesti u borbu i evo zato imam ovaj oklop na sebi da bi se borila dalje. Ja? Kada su je iz bolnice otpustili na kućno lečenje, nije otišla na ručak sa prijateljima, već pravo u sud. A šta će dalje biti, ne znam. O tome ćemo pričati kada se dogodi prvo, kako se to zove, već ročište. Ne volim te termine uopšte, ne želim da razmišljam o svom životu kao o oficijalnom, institucionalnom sudu. To je potpuno besmisleno. Mislim da sve stvari treba se rešavaju međusobno, ali eto, tako se dogodilo. I da li je njen bivši partner konačno sada posle svega rekao izvini? Ne. Ne, ali postoje naznak je da se situacija koliko toliko smiruje. Rekla bih tako. Da li se zabrinuo kada je bila bolesna? Da, apsolutno. Njen život jeste za holivudski film. Akcija, drama, misterija. 3 razvoda i 100 obožavalaca koji su činili apsolutno sve samo da dođu do nje. A jedan fan je zbog nje pokušao čak i sebi da oduzme život. Sve smo dramatično stavili u ovu emisiju. Evo nešto blaže. Bilo je svega i svačega u mojom životu, stvarno. Drama je velika bila, znate, ja sam ipak bila prva koja je nastala, koja je bila drugčija, koja je imala hrabrosti da iznese svu tu svoju različitost i da ne posustane i da ne odustane. Bez straha je gradila svoju karijeru, ne trudeći se da udovoljava drugima. Ona je prosto drugačija, potpuno svoja i ne krije zašto nije stvorila porodicu. Knjige, veliki broj muzičkih numera, spotova, gde sam scenarista, moja društvena aktivnost i borba za čoveka i za njegova prava i za njegovu perspektivu. Ništa od toga ne možete da izvedete ako imate potomstvo biološko, jer moj princip je da se onome čemu što volim posvećujem apsolutno. Njena prijateljica Marina Tucaković izgubila je bitku posle teške bolesti u 67. godini. Ipak smo joj bile drugarice par decenija. Drugarice, ne saradnice, drugarice.
koje su se svakoga dana viđale, koje su zajedno izlazile, koje su zajedno živele, koje su se javljale telefonom svaku jedno drugoj. Naša vrata su bila otvorena jedne i druge kuće, mogu se da uđeš bez najave, naravno. Znate, to prijateljstvo, taj nivo prijateljstva je redak. Pa i ona i ja smo potekli iz intelektualne porodice, mi smo ozbiljni umetnici bili, a Marina pisala je fantastičnu liriku, ona je pisala savršenu lirsku poeziju, što ljudi ne znaju. Zafale reči, ali kroz život samo hrabro, sa osmehom, u inat. Ona zna da bi Marina baš tako htela.